Đurić, imam 18 godina, živim u Aleksandrovcu, a vi gledate moj prvi intervju. Kako si dobila ideju da snimaš za YouTube? Još u 6. razredu se javila želja za snimanjem, jer ja sebe vidim pred kamerama i kao javnu ličnost i tako sam u 3. godini srednje škole definitivno odlučila da počnem da snimam za YouTube. I bila sam u YouTube školi u Beogradu koju je organizovala krovna organizacija mladih i veliko hvala timu koji je sve to organizovao jer da nije bilo njih ja ne bi bila ovoliko uspešna. Da li te neko inspiriše u ovome što radiš? Najviše me motiviše rad drugih mladih youtuberki koje su jako popularne i koje su isto počele od nule kao i ja. Njih toliko ljudi voli i nadam se da će ljudi prepoznati moj rad, trud, kreativnost i upornost. Koji su tvoji budući planovi oko daljeg snimanja? Planiram da u narednom periodu izbacujem jedan video nedeljno, odnosno da napravim weekly upload. Koje je mišljenje tvojih prijatelja i porodice na tvoj YouTube kanal? Ljudi koji me vrlo dobro poznaju i koji znaju kako sam ja me maksimalno podržavaju. Porodica me najviše inspiriše i porodica mi je najveća podrška. Mnoge dobre ideje za YouTube videe sam baš od mame i tate dobila. Da li ljudi imaju predrasude zato što snimaš za YouTube i da li te je nekad u školi bilo sramota zato što imaš svoj YouTube kanal? Imaju predrasude, ljudi su to normalno prihvatili, u školi me nije sramota jer ne radim ja ništa loše čega bi trebalo da se stidim i čega bi trebalo da mi bude sramota. Ko je Ljubica Munižaba iz serijala Ona priča? Lik Ljubice Munižabe sam ja stvorila i svi likovi iz te emisije su plod moje mašte. Ljubica Munižabe je poznata voditeljka čije su gošće ljudi raznih zanimanja iz raznih slojeva društva. Tajna uspeha je? Trud, rad, volja, posvećenost, ljubav prema tome i strpljenje. Preći ćemo na privatna pitanja, a prvo za danas, koji fakultet planiraš da upišeš? Ne znam tačno koji ću fakultet da upišem, ali moje interesovanja su usmerena prema digitalnom marketingu, reklamama i biznisu. Koje zemlje bi voljela da posjetiš? Voljela bih da posjetim Holandiju, neko holandsko selo, Sao Paulo u Brazilu i Šangaj u Kini. Koja ti je omiljena knjiga i omiljena boja? Omiljena knjiga mi je Devojka iz Bruklina, Guillaume Musso, a omiljene boje su mi svetlo plava i žuta. U koju srednju školu ideš? Idem u srednju školu Sveti Trifun u gimnaziju. Ema, reci nam koje su tvoje vrline? Hrabra sam, dobronamerna, druželjubiva, pozitivno luda. I posljednje pitanje za danas, reci nam da li imaš brata ili sestru? Imam starijeg brata koji se zove Pavle i on ima 24 godine. Dragi gledalci, gledali ste prvi intervju Eme Ivković. Ako niste, obavezno se pretplatite na njen kanal i pogledajte ostale videe. Veliki pozdrav do narednog videa!